I zavi sve odmah od žive što je bilo. Onaj dan kad se čistio teren, onog posljednje bitke, to je išlo redom, znaš, jedinca. Gdje je bilo zakačena kuća, oni se provaljivali, znaš, otvarali. Znaš, ulaz bilo, jebi ga sve. Evo, svaku baš za pišu. Evo, ko nema, ajde. Uzmite kad ja to dajem, nema to. Ostavi to, uzmite. Ako ja to dajem, drži, ajde. Ajde, Boga. Hvala, ajde mi ovdje pošte dotra pive. A ja ne treba da ima. Hvala, pive, znaš. Kako neće na ovoj vrućini života? Ti kaj je to, mislim na pošku. Evo, slovo, pogled. Ma ne treba, nemoj te vi mesi. Ljubove, očistimo i sredimo, znaš. Ko je mina pali ovaj, kaj ušte? Imaš onak prozor. Ona pane tu, pa onda ovdje. Evo, sad da si bio ovdje, ode glava. Čekaj, tu je ne bio. Nije ostale, ne mere ostale, od one. Ima i vamo i to padale, tu ovaj dolaz. Kad završi rat na sredinu sela, nek bira svak svoje, šta ćemo mi, meni drugči. A Bože moj, da se ne zapraša. Čaše. Evo vidite, ja sam ovo, ja u kući imam sinu dole. Nema vezi. Što to znači? Što sam da ovo moj video pa... Je na piketu? Nije, evo, sad. Hajde nam pokaži da je na tamo gore, Bunić. Sad pokaži nema ono sad. Sad, Ja, da. Ćemo motivati, mi. Pričaš. Aha. Uvijek, kako je zajman ovaj. Malo uroda se sad vede. Ti su urodi. Ti urodi? Da. To mi nema zmija. Nema, da. Ima samo balku od tu. Ćemo mirno motivati. Jesi li ba? Što se spali? Sad se ovo mora izaći. Samo sa širšim tom ponovim. Samo u ovo gore skineš, vidiš, ovo voda vidiš. Kako? Vidiš. Kad bi sad to da mi je bilo eksplodirali? Ne, ne eksplodirala. Ovo voda vidiš da ona može eksplodirati. Znaš, ako ovo ne da vidiš, ne može eksplodirati. Znaš, ajde, prekisplodirati. Ima li sandelija? Mhm. Spotove? Pa palo. Pa, kamele.
to dobro. Da se ono što kaže oslobodi, pa da moraš sve ovaj golaziti. Ne, ovo je ti. Iđem dole malo. Proj, da doli ravno, a ovo je Božurnova, a ja mislim da je ovo Jovična. Ona dol? A ono što dol isto nije, samo to je poeta valjda. Ovo je Srpska. A ja ne znam čim, sve nije ovo. Ovo je uglavnom, ovaj, meni se čini Božurnova, a ovo znam da je Matična. A ona doli, valjda Jovična, a ovo poeta. A dol ja ne znam, ova ravno. To je tamčin poeta. Miće, morate vidjeti, da te nemoj ti čaj. E, vozimo, onda je malo pila. I okreniš se na gradu, govori malo, tako, zerac. Polo me. Popilađe u dole, sve u prve linije, gledaš šta ima. Kako su, kako momci očeli? Tu uzmeš put, tako. Imao se sad ozgovor sa Vinjica doli, uvaj Senin dole. Gledajte gdje ona pala i zamislite, jedan, dva, tri rasta, skroz je ona presikla. E, ovo je taj geler, vidiš Ivo, vidiš Ića. Mora biti ovdje još gelera, sigurno. A tri, četiri, pet, šest, sedam, osam komada, gledajte. Evo, nu, još jednoga, gledaj. Evo je jedan, devet, evo deset, evo ti, ovo ti je puno gelera unutra. No evo ti ovdje. Da, i ovaj vidiš. Sunce, no gledaj. Evo izašla je, sad ti je podrastao, ako je nekako podrastao. Uvati mi malo i pila na ove simomke vato juče da odne... A bi se ve... Pun ar pot. Pa jo, kiša padala, nedavno. Samo zaradi ovaj teći, sad malo izrazi. E, nedavno ti je smeta kad mi ne crknemo od njega, bogati, kako ti crkni sam da? Ništa od toga. Aj, evo. Da, velite. Kad mi ne crknemo od toga sića, kako ti crkni?
Nikola Vuk. On stoji je jedan malo djavu. Prima tava pojka i svojka. Druga ko vas. Ja sam te glas. Koji vas se boli?